Pozdrav svima, vi gledate novi video, a u današnjem videu sam sam, u stvari nisam sam, tu ste i vi. Danas učestvujete sa mnom u operaciji bazen. Ljudi, ako ne lajkujete ovaj video, ja ovo uradim, ja mogu da završim isto kao ovaj Kosta, od prilike ovako od 14 dana kad se raspadnem. Ok ljudi, prva stvar, idemo sa kolonom na zipline. Tamo ću da obrlatim kolona da oni večeras oni braća da spremaju bazen, to jest da ga čiste i onda tu kreće glavna stvar, tu stvar kreće da se lomi. Imam jedan nevjerovatno strašan prank koji već dan možete sprovedim. Idem da ufatim kolana, da idemo na zipline. Evo kolane! Idemo. Stižemo da ti ispunim jednu veliku želju. Kako želju? Ideš na zipline. Meni tu je čičino sakače konje. Evo nas ljudi, stižemo na relaciju. Prije zipline-a, šta si Milane popio prije zipline-a? BFF. Drugarica. Ti si moja drugarica da ga ne. Idemo ljudi, ispunimo kolanu želju da se spusti jadan on, samo da visi negdje, kao u zoološkom vrtu da je. Ajde gore, i oj koliko ima stepenice, ne mogu se, a popet koje nam se raspadoše. Druže, ne treba nama te zašte, ne moraš to zbog nas, mi smo sam nakon spustiti. Jesi spreman, Kolo? Od školu da popiješ prije svega da smiriš, a? Popio sam već. Ne treba, nemam to, nemoj ti, nemam to, sam nek ćemo spustiti. Dobro, nije visoko dole, ako rokneš, niješ ni osjet. Možda neki 20 metara visoko. Ima li ovdje neki bazen da se može skakat? Kolane, nek ti je Bog na pomoći. Lijepo je bilo poznavati te, joj kakva te ta kaciga. Ovo je sigurno mnogo pomoći ako rokneš. Ajde, to je to, sad preskočiš u ogradu i rokneš. Možda da čutneš da napišeš samo ostavinsku raspravu, da prepišeš na mene sve živo, golfove, kuće, kompjutere, računare. Kolane, šta je, jel sad treba... Naopo ovako kolika je dol provalija, pa šta je, jel sad treba samo da spusti dol? Ne znam. Šta nije jadan ti bio, nek ti je Bog na pomoći, ajde skači, izgubiš smo, nema memorije toliko na telefonu. Lijepo je tepi dole. Ajde, nek ti je Bog na pomoći. Joj, Bože dragi, šta radi? Neće ti niko pomoći, samo se baci dole, ajde. Ode ljudi, kolan, kao da ga nije ni bilo. Samo maš, dobro je, živ je, da sad... Ljudi, još tajna izdržava, tako da je ovo sve super. Pa dokle ide, pa treba pasoš dok dođe do kraja. Bravo, kolane! Nažalost, ljudi, koliko vidim morat ću ja da se spustim, a tom nikako ne ide u prilog. Evo, Dragana, što tebe moći izdržati, što misliš? Ma ježi tamo, joj, malo sam se ljudi prepao, meni srce preskače od straha, ja ne znam kako ću ovo izdržati, ali ajde. Bože pomozi. Ujeb! Oj, Dragane! Jel se Savi svajala sunce? Kako je bilo? Pa tresu mi se noge kao da sam bio u džakuziju, a ne, bježi nikad više se na ovo nismo opet. Stvarno mogu da kažem da je bilo ekstra, proveli smo se super, zaista sam zadovoljan. Ljudi, prvo moramo otići da nabavimo sve sazvijeke, dakle prvo idemo u market da kupimo sve što nam treba za ovaj prank. Evo je, hvala ti Bože, već 2 sata hodam po marketu, ništa ne znam. Da li u ovu, šta je ovo, 7 maraka kafa naopako? 12 maraka kafa. Sad moram uzeti jednu kafu, ali prije toga idemo u banku, dignemo kredit za kafu. Ti digne pritisak, možete srce odvaliti, platiš 12 maraka, pa ja za 12 maraka mogu pojesti 15 ćevapa u Lepini. Jutro uz RD kafu, šta je RD naopako, znam šta je PK kajš. Ovu kafu ljudi pijete kad nekog treba da dočekate do čekuša. Napraviš ovu, popiješ do čekušu i napravi se čekuš. S kafa ljudi, to vam je kao S klasa na Mercedes. Garancija kvaliteta, znači imaš garanciju na nju 2 godine kad popiješ. Ok ljudi, vraćamo se iz prodavnice, uspio sam da nabavim sve što mi treba. Jedna mala kafa i čokolada u prahu. I to bi trebalo da bude dovoljno za ovaj prank. Joj ljudi, koliko šveram, me sad vidi policija. Mislim ljudi da sam pjan, još kad otvorim vidi ljudi pričam s telefonom. S kim pričaš, ne, niko me ne zove. Sad hoću da vam pokažem bazen da vidite stvarno koliko je prljav, a braco i kolan bi trebalo doći stvarno uskoro. Da, hoćete bazen normalno. Neću ja čisto, ja ću napraviti prank i onda će me bubiti. Joj ljudi, na sve sam mislio, ali nisam na jedno. Zaboravio sam kupaći. Ne veze, mogu se kupati u gaćama, nema veze. Muško sam, imam bokserice. Inače ljudi, ja volio u jednom od sljedećih videa da ubacim i klavir u bazenu. Hoću da sviram bazen u klaviru. Klavir u bazenu. Ajde idemo napolje da vidite bazen. Usput, ako ste već došli do ovdje, bilo bi poželjno da lajkujete ovaj video ukoliko ste mogućnosti. Nemojte džaba da kakim u bazenu, pobiće me. Ajde, lajkuj to. Ali smrdi bazen, sreća pa će sad čist. Kao septička, fuj.
Gledajte ljudi ovo u bazenu zemlje, ko da je neko orao, ko da je neko krompir dole sili u bence. Bože, sačuvaj, ovo sam treba bac bombu da ovo ispari sve i gotovo. Inače, ljudi, meni uopšte nije jasno što ovo braco uopšte čisti, kad je bolje da uzmemo da ispraznimo sve i napunimo novu vodu u bazen. Gledajte ovo, ljudi, oranje dole, bukvalno. Evo, zato, pošto braco i Kolan dolazi da čiste bazen, ja ću da ih premkujem. Uj, evo vaš stepenik poginu. Halo, braco, gdje si? Evo me, reci sad da. Aj, požurite, pada noć, ljudi. Evo idemo, Kolan, ja, što? Ajde, očitimo, idemo kući što prije, ajde. Pa možemo i po mraku. Ne možemo, poželjemo kući ranije, ajde brže. Ajde, tad. Ajde. 3 sata kasnije. Šta, Dragane, hoćeš da snimamo? Sve, brat, hoću da snimam. Zbog čega, šta? Zato što hoću da napravim tutorial kako mi to čistimo bazen. Kako čistimo bazen? Da. Nisi normalan. Jesam. Kolane, hoćeš ti sa mnom snimat. Majmune, ne bacaj kol, neko nema šta da pije. Potpuno mi je sumnjiva ova Draganova ideja. Dobra majica, šta je to? Kako je dobra majica? Wow, nevjerovatna majica. Kako je ovo pjesma? Ova pjesma izlazi uskoro. Gdje je račun za klavir? Gdje je račun za klavir? Ne znam. Donesi mi odmah račun. A što zaklanjaš čovjeka? Kog čovjeka? Nije to čovjek, vraz, to sam ja. Iza te. To je rendgenski snimak moj. Kako to? Ne znaš ti za to, to astralna projekcija. Nije iza tebe, čovjek sjedi. To sam ja. Pa tu si ispred mene. Nije, braco, ja sam izvjetio kosti stavio iza, da budem lakši. Odbijeno. Pa koliko sad imaš kila? 60. A kako zoveš ti? Milan. Znaš ti, Dragane, šta kaže Kolan kad dođe kod doktora? Šta? Imaš kol. Vica Kolanu! Znaš ti, braco, Kolan kad peče prasu, njega poljeva kolom. Znaš kako se zove Kolan kad dobije platu? Kako? Prikolca. Što? Pa ne kupuje kole, kupi 300 kola, 400. Znaš ti, Dragane, koliko ima kole u jednoj kokoški? Koliko? Ha? Da zavisi da li je Kolan odgajao. Najbolji način da očistite svoj bazen je da ga probušite. Danas ćemo ljudi da vam pokažemo kako da očistite svoj bazen. Ovo je, Dragane, četka za čišćenje. Nije WC šolje, već bazena. Pa što to ja imam stignu što čišćenje? Vi čistite, ja gledam samo. Braco, bazen se čisti isto ko WC šolja četkom. Bravo, Dragane, tako je. Zato što sam ja, brat, u svom životu isto bazen više puta koristio kao WC. Aj, skroz mutno. Ne, glib dole se upatio. Bože, dragi. Šta kažeš ti, Kolan, na ovo? Ne može se očistiti, ja mislim treba isprazniti. A jeste vi danas išli na zipline? Jesmo, danas smo bili na zipline. Vreme je da počnemo sa čišćenjem. Crni, Milane, to su merdevnice od tramboline, ne možeš s njima, jao. Pokidat ćeš bazen, konje. Šta će jadan mi ne bude 30 leta? A što plaćeš? Zato što mi ga žao. Joj, ali hladno. Šta je ladno, Ej, ljudi, pogledajte što sam se istetovirao. Je dobra tetovaža. Ovo je gangsterska prava, ona neka... Zaštiti se! Leči se! Zaštiti se! Leči se! Zaštiti se! Koga? Ha? Koga? Od sunca, čovječe, viš kako si izgorio. Kako sunce, jedan ti bio od 10 sati na večer, to sam izgorio na zipline-u. Toliko vruće bilo na zipline-u. Normalno je bilo vruće, pa bi zvijezda upekla 42 napolj bilo. Kako je smiješno, Dragan, pocrnio. Ne, ja zato što radim na baušteli. Dođem ja tako, odem, večeras idem, radim, treću pa ujutru dolazim opet. Inače, kad već snijam ovaj vlog, nova pjesma izlazi uskoro. A ko pjeva? Pa ja pjevam. Ti pjevaš, ti brać, jedno možeš pjevat na koridi. Hoćete vidite mali behind the scenes, hoćeš ti da vidiš? Hoću. Evo ga behind the scenes sa snimanja od neki dan. Usput, ovo nema veze sa pjesmom, ovo je samo onak random tipovi neki koji su bili tu i onda smo jednostavno zapjevali. Meni je ovo, braco, prestrano, ali sam bio tu. Imamo ljudi problem sa algama. Pripremamo se za sljedeće snimanje sljedećeg videa. Kako kod Geba grabe nema alge, čovjek krađe dole na dnu mora. Ulazi, ajde, majmune. Joj, braco, ovo je ladna voda. Joj, braco, ovo je ladna voda. Joj, braco, ovo je ladna voda. Dragane, bo šta je to? Dragane, bo. Šta ti je to? Dragane. Jaj, ljudi, ja man imam proliv. Oj, šta je ovo? Šta mi se desilo? Cveća, pa vidiš koliko si ispod... Nisam ja kriv, brate. Marš! Kako da izađem iz bazena? Pa da izađem. Čekaj, one, sisterne. Jao, Pa kako
Kako da izađe, bolan? Preskoči tamo, ne znam. Milane, van. O, ja šta ću, bježi, bolan. Fuj. Ma, baš, jo, eto ga, bacim, bježi, eto ga. Milane, baš, slami ću, ne Aj. Fuj! Joj, Bože, dragi. Fuj! Jesi ti normalan, čovječe? Pa nisam skuć, šta da radim? Nek sam ovo sve snimio. Dragane, čovječe, izlazi iz tog bazena, jesi ti normalan? Evo, poludio, totalno. Prank, Prank. Prankovo sam vas, nisam dobio problem. A stvarno ne smrdi, kao ne? Ljudi, vidite da meni šta skladio. Ja sam, čovječe, vidiš ti koliki je tebi stomak, ja sam stvarno mislio da je ovo produkt svog stomaka. A moram da ti kažem šta je. Šta? Nesquik. Nesquik i kafa. Tako je. Jel ti vidiš šta si ti uradio s bazena, koliko si usprljio? Kako da čistimo? Kako što ćeš slatko, sad će čele ovdje letiti osobi, sve. To, udaraj, đubre. Pršći. To, Milane, bravo. O, ne, šalio sam se, izvin, Dragane, ti si najbolji, ti si najpametniji, nemoj. Ništa, eto ti sad fino, bazen čisti sama, mi ono smo fino u studiju, neš ući ni ući. Nemaš ući unutra, nema šanse, ništa fino, će sad biti ispred studija 2 sata. Milane, konje, šta ti je ovo ovdje? Nećeš ući, nema od tog ništa, drug. Možeš lupat od strafa, nećemo te pustiti. 3 sata kasnije. Ok, ljudi, bukvalno prošlo više od 3 sata. Napolje, inače, ljudi, pomrak! Pogledajte, bukvalno pomrak ovdje. I Dragana nema, nismo ga još pustili u studio. A sad ćemo da ima gdje. To mi niste htjeli pustiti. Nije dao kolan! A ne! Pa ljudi, hvala što sada našli da kraja. Joj, niđe veze, dobro. Vidimo se, ljudi, hvala što sada našli da kraja. Naručite, vrati, gledajte na radio, gledajte na ovo, da očekajte, video i vidimo se. Ćao!